Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas imamo jedan challenge koji sam sam sebi postavio u konsultaciji sa vama preko Instagrama, preko mog Instagram naloga. Ćao svima. Pišite ovde šta bi želeli da bude moj sljedeći cover ili šta već. Želim da čujem vaše ideje i mišljenja i želje. I ubedljivo, najviše vas je tražilo. Rezultati ovog glasanja kažu da najveći broj vas želi da čuje Parni valjak. Pogotovo pesmu Dođi. Ja moram da ispunim vaše želje. Ali, to nije sve. Postavio sam i sljedeće pitanje. Sad znam da postoji mogućnost da budem kamenovan zbog ovoga, ali dobio sam ideju da ovaj cover uradim potpuno drugačije. Da li se slažete s tim? Imam sat vremena da uradim cover pesme Dođi Parnog valjka. Sada je 18:47. Imam sat vremena. Ajde da počnem. Mislim da ću da krenem od bas linije. Okej. Bas. Ok, znam da je fi small u pitanju. Ali pošto neću da bude isto, pošto, mislim, da se razumemo, ja obožavam tu pesmu i obožavam Parni valjak i pevam tu pesmu na nastupima, mnogo volim da je pevam, ali dobio sam ideju da napravim nešto drugačije, kao lako je odsvirati pesmu onako kako ide, ajde da vidimo šta tu može još da se uradi, da bude potpuno drugačije. Mislim, prva ideja koja mi pada na pamet je da bude nešto tipa Dođi, zaboravi. Bruno, dođi. Ovo je Bruno, on će mi smetati ceo ovaj proces. Bar mi pravi društvo. Ajde, budi miran. Nekako mi nije. Zaspavi Ne. No. U glavi mi je da bude možda kao Police nešto, ali da opet bude moderno. Ko je uradio pesmu kao Police, a da je moderna? Ovo bi moglo da funkcioniše. Okej. Ova gitara ima dva izlaza. Ovaj. Prvo bubanj. Bubanj i bas. Bilo je malo greškica, ali popravit ćemo. Okej. Mora štimer obavezno. Tuner. Što znači da ćemo ceo ovaj deo snimiti ponovo, ali okej. Ajmo za sad dalje. Okej. Malo korekcije, bit će to okej. Sviđa mi se za sad. Ajde čujemo. I like it. Prolazno vreme.
19:09. Nije loše. Fali mi klep, definitivno klep. I to u ovom delu. Ok, ajmo klep. Ok. I da popravim, ovo moram da popravim, izludeće me. Fali mi neki kao... Fali mi neki moment tipa... Synth. Treba mi neki synth. Da, pišite u komentarima ako prepoznate koja je ovo pesma u osnovi. Odnosno, u maniru koje pesme pravimo ovaj cover. Mislim, prilično je očigledno, ali pišite u komentarima. Naravno, mora se desi solo, jel? Mora da se desi solo. Ali sam promenio harmoniju. Ali ovdje imamo... Imamo još 20 minuta za vokale i miks. Ok, 21 minuta. Nije loše. Test 1, 2, 1, 2, test 1, 2, 1, 2, test. Dođi! Ovdje ćemo definitivno harmoniju. Čekanja! Ok, dobro je. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama, budio se da bih nikada. I to je to. Gotovo. Ajde da čujemo pesmu. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u posljednji pune šećera. Ispred mog prozora drvo divlje kestena, puno plodova koje niko ne treba. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama, budio se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u posljednji pune šećera. Dođi i ostani, nudim ti suze ko bisere, moje namjere još su uvijek iskrene.
pišite u komentarima koja je pesma bila inspiracija i šta biste voljeli sledeće da čujete i u kom fazonu. I nemojte da me kamerujete.